smotra ili taktičko-tehnički zbor ove jedinice sa opremom koju ima i koju je MUP Republike Srbije odobrio kao neophodno potrebnu opremu i tehniku, da štab ili komandant štaba izvrši smotru jedinice, da se potom izvrši potpisivanje ugovora i da praktično, a to se očekuje ovih dana, znači već je praktično sve gotovo, samo dajte se dogovorimo oko tih nekih datuma kada to može da bude, i da zvanično oni, osim toga što su dobrovoljno vatrogasno društvo, koje ima dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu, da ujedno obavlja poslove civilne zaštite. Znači, sad imamo tu različitih vrsta, imamo ovu opšte namene, to lokalne samouprave imaju, ima specijalizovane jedinice za evakuaciju, za pružanje prve pomoći, za ruševine u slučaju zemljotresa, na spašavanje na vodi i pod vodom, nadzor, vanredni događaj, vanredna situacija. Kroz sve te delove oni učestvuju u skladu sa odlukama štaba za vanredne situacije.